ovde mi se prije jako dopada, Prija Prijevićka. Možda su moje kritike plodom urodile, ne ka njoj, već ka njenom stilisti, ovde izgleda fenomenalno. I moram da kažem da ona je jedna od malo talentovanih ljudi u ovoj zemlji koji peve. Moja draga drugarica, pa ja nisam nešto za ove čipkane miljeje i haljine, ali ovde mi je okej izgleda, vidi, ona izgleda super. Pa što ja kažem, bila u džaku ili ne, i na kraju krajeva ona ima onu dobru parolu koju svi treba negde da imaju sve žene, da ne nosi haljina tebe, već ti haljinu. Neki Dakić, verovatno će u sledećoj sezoni života svog biti nuklearni fizičar. Pa kako se znaš na Dakić, u životu se nije znala obući. Ona izgleda kao da je prošla oblepljena super lepkom pored prvog kontejnera ili pored Crvenog krsta i da su se te stvari na nju zalepile. Severina ovako ima ovu lepu folk haljinu, sad ne znaš šta je, da li je došla Čehinja na Jadran, pa nabila šešir ili ne. November ti se hit, a ti kao Brad Pitt. A mali kebab, pa šta da kažem, ljudi će valjda da vide odnos ovih bokova i ovih krivih nogu i ovih 3-4 pantalona. Ja ne znam, meni je ovo skarano na njemu.